glavni posao danas. Ko je tu naš imperije? Da bude glavni šerif nepregledne prerije. Kako se tu izborio? Na vrhu vuče nacije, postoje razne priče i razne spekulacije. Neki kažu, do vrha je prošao rešeto sito, drugi pak da je dao tačno gde treba mito. Većina misli da je bar pola kandidata noću znao da vrebe, da ih za gušu hvata. Kažu da uporan je, stružit će brane i branice, za mesto to promenit će same prerije granice. Kažu, podmitio je mnogo njuškica, kljunova, glasovi su čak stigli iz inostranih tribunova. Vlast je i problem donela novom šerifu Peri. Da smiri, da obuzda veće, moćnije zveri. Ali kad nogom kroči sigurno svojom čizmom, taj očara i zveri u rođenom karizmu. Svojim zavijanjem pera ukrotio i zverije, te sada nema straha da stanovnike prerije. Kod njih u dijaspori veće nema atrakcije. Hamtiće Kojota Peru kao vuka od akcije.